Somos login. Vidim kako će mi radi PUBG na streamu, pošto ovako ok radi, ne laguje. Vidim da li to može se streama, kako, kojim slučajem. Mislim teško ako ne bude radili, idemo cekamo lol. Sada se vidimo. Ček, zašto mi se ne prikazuje? Dobro. Ne prikazuje mi se PUBG uopšte kao tab za game record. Ajde, upalit ću monitor capture. Da vidim kako će to izgleda. Mora pogledam stream na telefonu. Pa dobro. Realno nije loš. Če vidim kako FPS radi. Ćao Nikola. Što može se igra. Super. Nije to pošto sam očekio, da je to bilo. Ok. Da, fraj, tu zi, odigrat ću malo. Pupka.
Ti ja ne mogu da verujem. Palit ću nešto drugo, bret, ne znam šta više da palim, jebote, PUBG mrtvi. Exit. Nemo šta ima na Discordu. Kako stream? 20 minuta, šta je to ništa? Imamo 5 sati stream. Easy. Operamo. Boli me glavo, idu igrice još, majke mi. Sad ću ga zamijeniti. Koliko ono skvalitet streama, brate. No, u stvari nije toliko.
Evo. Halo? Gde si? Šta ti treba? Pričaš jebote bo. Jebota, ti skinam CSGO. Aha, ćeš da te bijem ja tebe. A što? Pederčino jedna. A čekaj, šta sam te ja zajebo? Zajebo si me, kako nisi? Ti kuš neće da se skinu. Pa ne, ja sam te pitao lepo, će da mi se, da stanem, pa neće. Pa čekaj, ti si izašao pa si izašao, nisi izašao zbog mene. Arre bre, pedro. No pušti kurac. Jedi go. Šta igraš? Pa CSGO. Pa, no lifer. Pa ajde, ćeš da igraš CSGO? Na šta? Pa joj, pa da. Ti ima. Ima ti kućicu. Ja. Čujem da nas te pali sa čiterima malo. Uff. Kaže, jadi govno sve zgoje sranje. Na tren čiteri na jebi. Majke. Au, brate, kako možda boš oče onda čitaš na tren. Kad je već rang dvojka. Pa, hvala Bogu. Dvojka. Ote. Evo ga. Vratio si se. A dodao sam Stefana. E, na streamu si da imaš. Šta? Čuli su te na streamu kako psuješ. Na kom bre streamu? E, pa vratio sam se na YouTube, nisi znao. Stream već dva dana lol. A si uđali, jebate. Pošalje link. Pa imaš na mom mailu. Evo sam se ti pošalje. Sad, malo prije sam streamu PUBG Lite. Ajde, šalji. Evo, evo. Znaš kako sam umro? Ne. Nemoj da pitaš. Pa neću. Jebo se ti mater. Čekaj, puštao sam no copyright muziku. Prošli put u streamu sam pustio Deviti, izbrisali mi stream. Ja znam, sad ću za svoga. Vem ti, majku. Ajde, pošalji link. Evo. I koliko imaš pregleda po klipu? Dva. Pu bre, poznat sam ja. Najjače. Sad ću ti kažem. Pa koliko imaš? Na klipovima imam 12, 13, 18, 8. I sad, što sam streamovo juče, sam imao 6. Pa tih 18 pregleda, 5 pregleda je od tebe. Jest, i 5 od totalke. Što kaže Stefan. A ovo za totalka mu se brzo subscribe-alo za 10 naloga na kanalu. Bro, vređam ono, ona može da vidi stream. Bro. Pošalje bre ti, Jelinka. Poslao sam. Gde si poslao? I, ovo sam Stefano poslao, evo. Čuti, čuti, ja pika. E, možda ljudi ne znaju ni ko si. Ovi su old fanovi. Sad sam se boostio sam preglede s tobom. Ne zeri. Se sjećaš da je svaki moj video s tobom imao preko 70-80 prikaza. Pa normalno. Ja, ne gubi se. Ček da vidimo da li mogu da vratim, da vidim... da vidim stare live streamove. Sjećam se, i jao, sjećaš ti šta sam ja streamao kad si ti bio sa mnom? Sve. Fortnite. Prapu, Fortnite bre. Te, mi smo bili nešto... presni. Šta smo bili? Bili smo presni bre. Šta smo presni? Pa igramo Fortnite. Pa realno. Jo. Ovo uživo bre. Pa da, čujete sad kako pričaš. A delay 0 sekundi, najjači. Vidim. Stavio sam delay na najmi. Nisam ni znao. Ček da te vidim gde si. Ajde uključi kameru. Hoćeš? Već uključimo kamere. Au, ne smije. Pa beži bre. Tu se obrukam, ne smije. Beži. A, pa ima disku priš sabo. Oh, jedi god. Koliko imam sabo uopšte jevati? Nemoj da gledaš. Koliko? 100? 110? 20? Koliko imam?
Ma 200. Odakle bi? 162. A uno, znači se. Koliko ste Efe? Gleda ljudi? Koliko, sad, dvoje. Koliko ste Efe ima? Ja mislim da dvoje. Stajem. Kura, dvoje gledate niko, verovatno. A, to ne može se vidi na kompu, stajem. Evo, neki dik mi napisao hello. Da ga banam skrenuo. Banam ga. Evo, dvoje gledaju. Da to ti ja. Na eto. Ujebote, šta se desilo? Pogledaj stream, šta se desilo? Hiu! Pa de, de dao sam te. Ma jedi brugo. Imaš delay 20 sekundi. X fans te, da imam koliko on ima subscriber. 286, to sve zbog mene. Mane, ajde laši. Isključi taj stream, bre, čujem se dugo. Ajde laši. Ajde, moš škuri. A gledaj, sad ću se mutiram na stream i da pričam s vama. Pa, ako se mutiram na Discordu, kako će vam da me čuješ? Pa ne sad. Gde ste ljudi? Pozdrav, pozdrav, mač. Sad kad sam postao kurac, Stefan pa kaj mi uklone ste. Game capture. Moram napravim neku scenu. Alt scena. Scena 2. I, sad je mogu zatavnim ekran kakav sam master. Ma gotovo, sad će sva džana tupi. Kako da mi stavim da... da imam bind da mi prebaci na scenu 2? Edit scena. Edit scena. Edit scena. Aha, dobro. What the fuck you? Aha, je sari. Pogledaj mi stream, Đalin. Ček, moram i ja stani. Napravio sam nešto vrlo dobro. Najveći sam. Da. Pa, ovo se ništa ne računa. Aha. Ne laži. A, druga scena. Koliko sam jah napravio sam dve scene, najveći sam. Samo, sad ću da napravim sliku kako, sliku gde će da piše
Moje ime i prezime. Pogledaj što se potrebno na Discordu, screenshot. Au, nemoj da je nešto, polomiću te. Uvijem mi skinu live stream, ću te cepam. Nije, stari. Nije, stari. A, ja pošalim. Stari, šalj se. Znaš kakve farovi, brate? Pa pošalji mi. E pa šalje se, stani. Ajde. Šta je ovo jebos? Fade rukavice i karambit gama dopu. Čekaj, ja sam sklonio scenu, dva sam stavio, misli će mi pošalješ nešto. Će mi skloni stream. Ovo bre, Devil and Angel, a što se jednog zove Devil and Angel? Jeste ti ovo igrao s njim ili? Da, da. Bože. Pa kako sam uspio da screenshotujem? Skinu screenshot neta jebat. Dobrat. Pa dobro, lepe su rukavice iskreno. Fej. A? Minimal wear. Su ti to lepe rukavice? Minimal very factor new, yes. Ja kad sam pričao da su to najlepše rukavice, ti nisi pričao. Nisu najlepše, ja ti govorim. Ma marš bre, majmu ti u pičku. Ništa to nije. Sad će ljudi da napravim... neki wallpaper ću da uzmem i napravit ću u Photoshop da stavim kao... moje ime preko, da stavimo to kao drugu scenu. Sada će još profesionalno se izgleda. Ovako. Može ovako neka slika, bilo bi ok. Za 1000 suba daješ giveaway fade rukavice. Ne, mogu da dam Glock. Glock si bliž. I to namestiš da je osvaj. Zamisli, bret. Koliko mora budeš jad? Ne, za napraviš da ti osvojiš. I dao si giveaway. Bože. Daj, brđavaj, ne se fali. Šta se smiješ? Nikad ja ne bi namestio giveaway. Kad sam ja namestio giveaway? Pa nikad nisam ni dao. Nisam ni pravio giveaway. A dobro, jebiga. Što tražiš ovo na Google? Hoću da napravim, vidiš ovo, gledaj sad, gledaj stream, pazi. Bam, vidiš drugu scenu sad, misli sad će ti se pojavi. E, za tu drugu scenu, hoću da napravim da piše moje ime, mislim x0gy, da piše tu, da mi to bude kao druga scena. Stefane, aj CSGO. Nemoj zjebava, šta da igram u CSGO? Nemoj CSGO, Stefane, moću pomoć, streamam sad trenutno, nemoj da psuješ, nemoj da psuješ. Ajde Ringman ili Companion. Dobro, psuj slobodno, ali nemoj da vređaš Boga i to sklonići mi stream. Hoću da napravim za drugu scenu, čuti brđa, mutiraj ovog džana malo. Hoću da, kako se zove, hoću da napravim za drugu scenu, napravim sam drugu scenu, samo hoću da stavim u Photoshopu, da stavim moje ime da bude preko nekog wallpapera, kako to napravim. Neću paint. Slušaj me, gledaj stream na YouTube. Dobro, ušao sam, vidim. Tražim ovako neki wallpaper. Hoću da moje ime stavim, hoću moje ime da stavim na wallpaper i to, gledaj sad stream. Evo. Ode, ja. Jel vidiš? Nećeš, Jalin. Otiš. Jel vidiš sad live stream, gledaj šta se desio. Tu, što sad piše ROG, taj ROG. Hoću da mi napiše, da stavim neki wallpaper i da stavim neko moje ime. Kako je to mu ti pomogne? Pa neću paintu da ga napravim, daj neki Photoshop. Dakle mi kurac to? Pa jesi Photoshopova neka slike, bem ti sve? Ne. Nikad? Ne. Kako si ti bilo? Malo prvi smo gledali tvoj kanal. Što? Pa onako, reklama, znači. Nisam ja to učio, brat, ja sam učio sam editovanje klipova. To mora me naučiš isto. Ma ja ću streamim, neću dati to.
Odlazi onda na Twitch ili trovo? Nope, neću. Na trovo Bitcoin miner, Twitch nemam nalog, odakle? Šta radiš? Što si cepao sto? Učio sam i udario sam ga laktom i on pukao. Be, ti što? Pa šta ćeš sad? Pa ništa, popravio sam ga, kupio sam Turkić. Jesi jedu ti Stefane, nećeš CSGO. Ti izađi skoro. Oću CSGO, nego on da pomogne. Pa aj ti njemu pomogni. Če da mutiram ja? Pa ne mogu da pomognem jer ne znam. Tako da sam završio. Ti mater, ja u pičku. Ne smijem da psujem se zbog strina, ajme ti boga, aj ovo. Kaže, neće da ću sam sad u paint. A što neš u paintu, nije teško. Misliš da u paintu radim, a? Pa, nije loš paint, samo nađi dobar font. Ajde. Ja sam imao Photoshop u starom kompu, ali nikoga nisam koristio. Da sad ne znam da se to skino. Ja ne znam što da radim, ali vidite. Bro, ne znaš kako se čuva u ovoj... Nije čuva, sad ću digat. Ne znaš kako čupe. To si treba pre streamaš, nam je šta kura sa stream. Nema veze, pa i muđa ako je namještao svoj thumbnail za stream, mogu i ovo. Pa dobro, on čovjek zna. Pa da ću znam i ja. Hoću kurca. Ajde, ja ne ulazim u zavio. Jebem ti paint kad ne možda otvori sliku bre. Paint. Ogi. Ja sam se mutirao možda na stream. Nis. Ogi. Šta je? Zrako da ga mutiraš znači se dedosuje. On da me dedosuje. On ne za svoj internet upali. On bre svojim internetom ne može Discord da pokrene, on će mene da dedosuje. Voda mi se gubi, ja. Ja. E, Djanis, varu ti priče neko će dedosuje. Djanis. Šta se ti gubiš? Ti možda gdje dostaš svoj internet, a ne moj. Ajde, ali ne invajtuj bre. Pa ne mogu ni svoj da se dostaš. Kakav debil, ja ne mogu da veru. Evo što sam, ajde. Starti. Danger zone. Moj prvi game u danger zone, bar. Tu ima, ja jedan tu do 50. Šta sam radio, bok tu bio. Koliko imaš? 50. Laže mi pička, ima 150. Stefan se uplašio jadan buk te. Pa šta njemu će otati izgori kompjuter ako ga imam 50. Ubre Đalim, pa nemaš ti kompjuter od 5000 eura. Ne bukvalno da izgori ovdje. Đalim meni brate radi 50-60 fps dinče zvon. Ja Đalim bavim grafiku tvoju ime, ja će kompjuter tebe. Nemaš. Okej, imam. On ima IP 9. generacije. Koliko imaš gigahertz? 290. Koliko imaš onih kurca? Ne znam. 6 korova. Evo ja imam 8. Pa koja ti generacija? Koja ti generacija? 8. A meni 5. Dobro, ja mogu ovo da pikam. 80 fps dosta. Ja ovdje desam. Pa gledam ovih zamka. Znam da je na starom kompu bilo 30. To hoda sam predavljeno. Evo, ja sam u ovom zamku imam 180. Zama gori. Pa ne znam. Ti gori. Kaže kak' je zlom? Ljudi se ubijaju. Kako se pikuje? Gle, tagline! Da ovo ti je warm up, bijel me zoom. Umro sam Djalin. Djalin! Ubijaju ga. Kako si igrao, vooo? Gledaj, znaš kako, znaš šta da klikneš, gledaj. Ili lopta, ne seri, ja igram futbol. Gledaj, uđu u kontrolu. Uđi u konzolu i u kuće. U kući, bro, aj gubi si još malo. Bro, Djana, aj gubi si još malo. Kako je tako, bro? Ti si kurac, ti mater u pičku, dođu vam. Ti mater. Ej, aj tak ti me. O bože. Jak sam u tebe. Ej, a ružan si crna, ti imaš tu plavu boju. Volim crnce, sad će dođem. Jo, ovaj voli crnce. A gdje da skačem? Jee! Javi!
Gledaj, idem ovde. Meni trebaju 7 kilova u nekoliko mečeva. Di idemo bre? Ovde, i uzmi taser. Ovo je beli. Ovo je zeleno. Ovo zeleno, Stefane. Pa jesam. Pa ne tu. Jo, pa što sam radio? Kako je sad? Parašut, headshot? Uzmi taser. Taser, jesam. Super. Jesi gledao Dani nekad? Jesam. Onda znaš. Ali nemam taser, imam. Imaš. A di ja sad idem? Di si ti? Jo, gled, da si ti? O, Stefane! Čalin! Ti si meni izneverio. Ostavio si me ovde samog. Jesam. Što si tu uradio? Kad ti materina, šta ćeš tu? C4 je bote. Flash to, sad ću vam flashen Stefana. Idu flash, kako idu flash kući? Daleko meni 6000 metra. Možda. Ump! 250! Ja sam našao ump. I knife. Tek knife, on mi je još bolji. Postavio sam C4, će mu bio. Ja ne stiko do ovog tavera. Stefane! Ej, Stefane! Ja vidi gas! Ne. Kako vreme? Jurio me dron! Jurio me dron! A što ne ide gas, Stefane? Da bi se glupo pitali, reši. Kada bi me pitali... Što? Što ima veze? Šta da možete raditi? Možete pušati kurica. Vidim te, Ćalin! Ćalin! E, juri me neki dronovi. E, Vega malo mu jebe. Ti Džiđović! Ti ga kurac! Gdje? Kaki je lep. Naručim, da mora da ručim. Mora da ručim meci. Gdje su ovdje meci? Ćalin! Pa nemaš! Pa mutiraj sa odnjene! Sad ću ti knife-ovim, Ćalin. E, ti skidam health-e? Da. Teo, majke. Koliko imaš meci? Ne, imam. Nemaš uopšte? Imam 50 u bizon. I imam tech knife 18-15. Če mi daš taj tech knife? Šalim se na ovo. E, ma si ne, mrš. Ovaj danger zone je mnogo zanimljiv. Meni sranje. Ne vidim čoveka 6 godina. Ne, gled. Pad. Jel ima AWP? Ima, na drago. Evo su liku ispred. Mrtav jedan. Bro. Još jedan. Koji kamena tu? Ti moj meda pucaš, ben ti mater. Mrtvi. Pa ubio si ga ti, bre, ni u redu. I pare, ne pare, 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 ljudi, pare, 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 pare. Od njene pobili smo ljudavi. Kako sam dobro igrač, sve si mi hitipao. Pa ti si meni ukrao drugi kill? Pa nisam ti ukrao, pisalo bi gore da sam ti ukrao. Ne, ja sam ga pogodio, to znam da sam uradio. Pa pogodio ga jesi. A šta kinš? Ja sam učio sebi municiju. Hoću ja, a neću, imam peči bizon. Neću, neću. Liko vi ovdje ispred, doći. To moj da bi si full damage, Mrtav. Jo! Low sam, healam se. Ustavio sam nešto. Neki ide gas. A gdje je ovaj? Što bilo? Evo, hrvamo skroz. Ti bre? Pobego. E, vega! Viga! A ide gas, sine! Znači se moj igrici! Ide gas, a? Daj pare, to je to. E, sad ću naručiti ovom lepom municiju. Amo... Dobro, kaže dolazi. Dođi, uzmi meci. Čekaj, dolazi mi meci, stani! Dolazi meni meci, čekaj... Zona! Ano... Stefan, ajde igramo posao opet Dungeon Zone. A koji ću kurat? A zanimljivo. Meni je. Mi ne valim. Pa svađamo se. Šta evo? E, hoću da pokupim. Dobre! Gle, šta imam, e? E.
Imam ovaj čalp da pomognem sa... O, mehanikom. Pomeri se, Stefane. To je moje! Majmune! Dihio sam municiju. What the fuck? A nisam ti, ali ne pucaj me! Ej! Ej! Ti materi upita. Ne puca, alo! E, umri mamu, dođu ono. Ti materija. To si nožem ću sad. Nemoj, nisam ti ja uzao, ne smaraj. Ti, kako nije, pa ko je? Stani. Kako ćeš, imaš, neci? Sad ćeš da, nemam ništa. Sad ćeš da naručeš, reci mi mater. Naruči. Dođi, neću dođi, ja dođi. Evo, naručio dođi. Naručio sam, budeš li ukrao? Šta će se desi? Pitu te. Ajde ovdje, ne, ajde ovdje, ej ovdje, ovdje su likuje negdje. Viš da ide tron? Ne vidim. Ovamo. Evo. Ti meni du... Evo ga moj, evo ga moj. Ne moj, Đalin, Đalin! Esi uzo majke sam ja pa. Esi uzo majke ti te mabit, esi uzo mamu ti jebem. Imaš tri paketa. I pići mi kura sad ti treba tri paketa, imam 30 metka. Neću i digram bre, kad si peder. Češ da ti naručim, imam pare. E, za nijem, baš mi pikam. Još digram. Koliko imaš? A sam dropo sad. Evo, naručio sam, dođi. Puca me neko, ej. E te ubiju, mamu. Uvodio me. Mamu, ti je. Puca mene, glavo mi da. Ej, nešto gore. Jel ima... Šta je ovdje? Ej, dođi, evo ti ovdje meci negdje. Gdje su? Evo, sad će padnu. Daj. Ti mater! Šta mi sad jebeš? Uzeo si mi opet meci. Zona, Đalin! Skači na ovo. Na šta? Na ovo. K'o je bre? Ne skači na ovo, ovo dozima damage. Mi se bavi. Majkem. Shiftaj! Pederu jedan! Uj, treći smo, čuti. Evo ti invite. Stefane. Znaš kada ću sljedeći put ovo digram? Moramo. Neću digram. Aj, Stefan, uvijek si pička. Ne. Aj, Wingman. Aj. Aj. To privati. Stefane. Ajde. Če da igramo ovaj bre, ajde igra u movement mapu, aj molim te. Noooo. Evo startovat ću. Startova sam. Ne, znaš koliko je zanimljivo, Stefane. Ima da umiremo od smeha. Dobro, ajde starti. Startova. Daj. Aj, Stefane, čekam te. Čekam te. Skida mi se map. Svrčic, nula. Ti baci neki knajf. Ma kakav re knajf? Priznaš ima da fora, da ubaciš. No, Dan, čim mi ti hostuješ, gle ping. Koji ti je ping? 3000. Pa nisi ni ušao u server. Meni već piše. Pa ti ne bitiš što ti tu piše, to te lažu. Bidno. Bidno. Tata kući. Stigu tata kući.
Kući tata stigo. A ti stigo? A nije. A stigo. I šta se desilo? I balo sam ga iz života. Vi se sve vrijeme čujete na streamu. Mare zare. Mate. Sjeti ja. Sada ću da dam tvoj kanal tam da ti reportu u kanalu. Što ne znam je ovo? I jo, šta ajde. Mi zašlo Stefane na Google? Ja ću polako. Ja ću polako. I onda ti treba da bani hopuje, znaš, on skače jedan pored drugog. On ne bani hopuje. E boj. Ej, gledaj, evo, ajde, prati me. Kaže, op, op, op. Stefan ovako radi, ej. Evo ti. Kako se to... On se uči na ono da preskoči. Da. Imam bolju mapu. Ne, ovo ti je pravo. Ja radim jumpe ono Mirage na shortu i to. Ja neću ovo da igram. Pa ima, a neću ovo da igram. Ne, gledaj, gledaj. E, ajde, evo ti noclip, aj pređi. Ajde. Ajde doći. Noclip. Jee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 
meni daješ pičko jedno. Pa ja sam nesposoban. Ne znam, ja moment, slabo je to. Evo. I? Ajde. Gadi. Evo, ovo je za meni prava stvar. Ajde. Radi. Oooo! A te do pinga, sve do tebe. Do ping imaš 80. Šta bre 80 bre? Pa koliko imaš? 180 možda. Ajde, ping u konzolu, Stefan ima 111 ping. 100.000 pa da, da. Ajde. A neeeee znam! Gledaj Stefane, ja moram da padne da bi došao tebe, gledaj. Skoči ovde. Skoči ovde, skoči ovde na prozor. Ju sam če! Skoči na prozor i onda na stolicu. Prozor? Da. Kako? A neće mi skoči, udara mi glava. Kad si debel. Ajde. Kad si debel, udara mi glava. Dobro, Ogi, stvarno imaš potencijala da postaviš najgopši čovjek na svijetu. Ti ga nemam, mi te usta. Stani, papu, gledaj, skoči ovde, stani ovde na početku i ovu uradi. Pravo. Eto, skoči ovde. Ajde, gledaj, ovo stavljaj. A ček, što je mora da znam baš ovaj jump? Daj mi, na primjer, jump to short. Ajde. Evo, ti se ovo čic. Gledaj, dok li idemo? Da, ne radi! No klip upali. Nič. Gledaj, dođi ovdje. No klip jedu. Stani. No klip samo. I stani ovdje. E, stani. E. Pa isključi no klip. Klip nula. E. E. Što sam radio? Stani. Alo. Dođi ovdje isključi no klip. Dođi ovdje. Lijepo. Ej! Dođi ovdje isključiti. Stefane! A kako si isključio noklip? Samo noklip. Ukucaj. Aha, čekaj. Dođi ovdje. Stefane! Dođi ovdje, stani. Kako si zme? Isključi noklip. Isključi. Noklip. Evo ga! Eto. Kaže, evo ga. Skoči ovde. Sad ovo. Ne ovo. Radi. Ovo. Pa ne to, Stefane. Ja sam predobro za igrcu. Ajde, ja radim sve iz banih kopa, da bi bilo fair. Pa to nije. A ček, šta misli takvi tuner da sam? Pa da. Zašto? Iako sam te čekao do sad 3 minuta, nema veze. Pa ček, što misli takvi tuner da sam? Pa ko je Boko imao bolji moment? Stavim to inače iz prednje. Ko ima bolji moment? A, pa ti pa znam. Pologično. Kaže, pologično. Ali seri. Ajde. Stefane, uklonit će mi stream zbog tvojih zvukova.
Stefane, dete ti jebem. Kao. Skoči na papir, sa papira na kasu, sa kase na ovaj stup, kurac. I sa stuba na box. I psuj, family friendly. Ma jeboli te family friendly. E, sad ću da te mutiram. Evo ga, Aca se javio na stream. Stefane! Ajde, Aca, dođi Discord, Discord, Aca, Discord. Čekaj da dodam Acu na Discord. Kao. Pa imamo grupu već, zašto bi dodalo? Pa, zato što priča u grupu koju nema njega. Stefane! Evo ga, Aca. Pa je bre! Šaljem par ruke na Instagram, niko se ne javlja da mi dali. A ko je tebe bre? Dođi ovde, Stefane! Ne znam tu moment map. Tam te bi. Ne, ja ide. E ovde, ej ovde! Bravo, sad dođi ovde. Onda ovde. Seri, jump short. Onda ovde. Onda ovde. Ovde. Hoću ja, hoću ja. Ej, ej. Sada, ovde, ovo. I ne znam ja to! Bože, ću dobro. Uope se! Kera me da zlo! E, ajde dođi! Ajde, mogu da skočim? Evo, daram glavom u neki bilmez, neki buca delo, šta je budem? Jo, šta? A šta sad kako? Eto, sad na short. To je... Bravo, Stefane! Idi gazi, bre! Pio. Skoči na short! Sad dođi ovde, dođi ovde. Ovde. Dođi. Dobro. I sad trebaš u konektor. Za koliko ti si skinuo? Ovde. Za 8 godina. Pa, ti je ček! Hoćeš volom, bre. Nešto, ljudi. Šta je, bre?